ako pričamo o istoriji ukrajinsko-ruskog ili rusko-ukrajinskog, zavisi kako uzme, odnosa, gde bismo zaboli zastavicu prvo? Znači, sa akcentom da ti na nisi kraju. Istoričar. Nisi istoričar, ali je definitivno tvoja tema nešto što... Na pokušaju Putinovog blitzkriga. Ja mislim da treba krenuti od kraja. Sovjetskog saveza ili... Ne, ne, od sad, od pre nekoliko, od pre 5-6 dana, od pokušaja, neuspelog pokušaja blitzkriga, jer već možemo da kažemo da nije uspelo taj prvi plan da se za 2 dana uđe u Kijev i da se svrgne vlast, da se natera ili Zelenski da se protera, uhapsi ili da ga se natera da proglasi nezavisnost, ili čak analitičari iz Ukrajine govore o tome da su oni spremni da dovedu Janukovića. I to je logično, jer Putin tako razmišlja svrgnutog u ovoj poslednjoj revoluciji. Sve vreme će se ove što je pobjeg u Moskvu. Lajt motiv ovog razgovora će biti sigurno te sve revolucije, jer to su te zastavice. U stvari, mi ćemo stalno se kretati gde smo mi mislili da sad je gotovo, sad, mi smo smenili to kučmu i sad je Ukrajina slobodna i sad idemo kao Evropi. Aha, međutim, ti stalni obrati, ti stalni dramatični obrati u Ukrajini, to nije samo 20. vek, to je već 21. vek. Ukrajina je baš država gde su oni karakteristični. Znači, rekao bi da je Janukovič možda kandidat, ukoliko uspe taj plan drugi, da se opkole sva ta mesta, natera ukrajinsko rukovodstvo da se povuče ili ne znam, jako je teško, to je sad neka druga, morali bi ući u drugu temu, ali kada govorimo o toj o kontekstu, ono što je važno reći da Rusi priznaju Janukovića kao poslednjeg legitimnog izabranog i svrgnutog u revolucije, kako oni kažu, od fašista, nacista, to su neke strašni nazivi, strašne karakterizacije i dehumanizacija i stremljenja Ukrajinaca prema Evropi i pokušaj da se zameni teza, da to je isto bilo priča ovde sa Ustašama 91. i taj pristup je jako uočljiv tamo. Znači, Putin napada na Ukrajinu zato što je on ne priznaje. Zato što on ne priznaje da je to nezavisna, suverena država. On je to potvrdio i 2014. kad je aneksirao Krim i ušao u Donbas. Tu je bila neka druga logika u pitanju. Ja bih rekao da napad Putina na Ukrajinu je kraj postkomunističke Evrope. Kraj te 3 decenije tog perioda, mi imamo novu jednu stranicu, on ne priznaje ukrajinsku naciju, on misli da je to izmišljeno, da je to negde stvoreno, čak ko je slušao njegov govor, istorijsko to predavanje, strašno predavanje i mogao je da nasluti da će on krenuti u jedno uništenje nacije koje on ne priznaje. I rekao bih da 2000. godina i njegov dolazak je neka konstanta podcenjivanja Ukrajine kao države. Mada u početku to nije bilo vidljivo. To je taj KGB-istički, on izlazi iz tih struktura, on je do kraja u tim strukturama i on je sad pokazao koliko su one žive u stvari. Te strukture su u stanju da nam razore domove, da izazovu rat koji je daleko širi od ovog što se dešava u Ukrajini. To može da se reflektuje na razne načine i na Balkan i na Evropu. I mi ćemo već posle toga imati jednu gvozdenu zavesu sa Rusijom. Sumnjam da će biti taj period, ako kažem da je to kraj postkomunističke Evrope, gde se radilo
po principu i rat i brat. Malo ratujemo, malo trgujemo. Malo ratujemo. A zašto kažeš kraj, kraj postkomunističke Evrope? Pa postkomunističke je recimo ajde, od raspada Sovjetskog saveza 1991. Mm-hmm. do 2022. sada. Znači to, to je ti tri decenije gde je da, svako sada, da, negde sada. Sebe tražio. Sada je jasno da je Evropa podeljena u sferama. Ovde bih samo stavio kao neku ono mentalnu zapisku za kasnije u razgovoru, pošto mislim da su to teme koje nam dolaze kasnije, da, ne, da, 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 da. Ih, da ih ne preskačemo. Dakle, to aneksiranje Krima koje se desilo jel, 2014. Takođe, ovo što si pominjao, ovo što si pominjao malo pre u tom kontekstu, ali i, prelivanje dakle, van Ukrajine na balkanske narode, na potencijal dakle, eskalacije sukoba i da vidimo koliko su to objektivne stvari, koliko su te pretnje realne i da li uopšte njih treba uzimati u obzir na neki ozbiljniji način ili ne, da li one zaista mogu da se preliju u tom kontekstu na kritične regione i, i potencijalnu eskalaciju sukoba, što kažeš na Zapadnom Balkanu, odnosno kod nas ovde ili na nekim drugim mestima, ali bih volio pre nego što uopšte dođemo tih tema, jer tu će nam onda biti značajno da govorimo jel te, i o Ukrajini, njenom pokušaju ulaska u NATO, nedozvoljavanja zapravo da NATO postavi svoje na granicu samo sa Rusijom, pa sa flotom koja se nalazila tamo jel te, gde su aneksirali Krim i tako dalje. Ali me zanima još dublje razumevanje tog ukrajinsko-ruskog odnosa. Istorije tog odnosa, istorije tog sukoba, istorije tog konteksta, kontekst tog sukoba. Pa evo, idemo polako. Da, idemo, znači, da. Dolazak Putina je u stvari jedan mnogo, mnogo, kako da kažem, suroviji pogled na Ukrajinu i mi smo bili svi svesni još 90-ih dok sam ja bio tamo. Ja u početku nisam verovao. Mislio sam da je to neka postsovjetska paranoja o kojoj govori roditelji mojih drugara, mojih vršnjaka na studijama. Rusija nas želi da uništi Ukrajinu. Želi. Kako da uništi? Kako sad to? Međutim, vremeno sam ja video da je to stvarno to. I mi sad da gledamo sve ovo što se dešava i odigrava. Problem je u tome što je, kako da kažem, Ukrajina verovatno rusko-ukrajinski odnos, kako si rekao, je poslednji kolonijalni odnos u Evropi. Mm-hmm. Znači, ako ti nekog ne priznaješ, ako si ti nekog u stanju da okupiraš, ako si ti nekom u stanju da misliš da možeš da namećeš želju, pogotovo državi Ukrajine, ne pričamo o državi koja ima, ne želim da podcenjujem nijednu državu, ali ovde se radi o teritorijalno i brojčano jednoj od većih država Evrope. To je 40 miliona. To je ozbiljna stvar. Ali tu se radi i o dva koncepta. Da Ukrajinci žele da se otrgnu od ruske dominacije. Mi imamo tu jednu priču koja je sad eskalirala, koja je trajala od Drugog svetskog rata, od Hladnog rata. Mi smo imali polako ulazak ruske vojske u Budimpeštu 56. 68. 91. potiskivanje. Svaka ta pobeda Rusije bila je uvod u sledeći poraz. Znači, ovo je sigurno uvod u novi poraz Rusije. Ukrajinska i ruska ideja najviše su se sukobili. Da smo jasni, sve te nacionalne identitetske diferencijacije i krize su počele u 19. veku najviše, mislim, kraj 18. To je uopšte, što bi se reklo, period stvaranja nacija, nakon država, revolucije tako zapravo, je, da. Tako je. I tu mi imamo tu diferencijaciju, tu se rađaju ti prvi nesporazumi, ali možemo kontinuitet je isti. Ševčenko koji je pisac i slikar koji je simbol ukrajinske nacije, jeste bio rob, kupljen od strane, oslobođen od svojih kolega i on i dan danas simbolizuje taj odnos, ne samo kolonijalni, vidimo, rabovlasnički.
odnos prema, prema Ukrajini. Eto, to je mali izlet, možda više slikovit. Ne znam koliko ima potrebe ulaziti u, u drugi svetski rat, jer ja tu i sam više puta ulazim u... Kao, ja sam levičar po ubeđenju. Da. I, ne da nisam inspirisan idejom ukrajinskih organizacija, ukrajinskih nacionalista, već mislim da, da je uopšte štetno pozivati se. To su kolaboracionisti. Da, to, to, su snage, to je sad jedan od glavnih narativa proruskih. Da. Da, da, da. To, to što govori Putin o denacifikaciji i demilitarizaciji, to su veoma opasne stvari. Drugi svetski rat, organizacija ukrajinskih nacionalista, Stepan Bandera, će uvek biti izgovor za sve ono što Putin sada želi da uradi sa Ukrajinom. Ja bih rekao da iako je rasla ideja ukrajinskog nacionalizma, ona nije bila ni blizu te malignosti kao što su te ideje bile na Balkanu. Reću vam i dokaz svega toga. Porošenko je pregrlio malo tvrđu nacionalističku ukrajinsku ideju, izgubio izbore. On je računao da će dobiti. Na identitetskoj, na identitetskim temama, kao i Milo Đukanović. Oni da su malo više pratili jedan drugog, možda bi ostali na vlasti.